niko od nastavnika, profesora ne misli da je online nastava idealna svakoj od učenika i od nastavnika, voli živ kontakt, živu reč, međutim takva je situacija, tako da se trudimo da nastavnici daju maksimum da bi to bilo na nekom zadovoljavajućem nivou. Uvek ima problema koje se rešavaju, problemi su i tehničke prirode i internet i znate kako sve to funkcioniše i opremljenost i učenika i nastavnika i računarima i sve to i nastavnici i učenici su prepušteni sami sebi, da znači oni i svoje resurse koriste i sve to, ali imaju mogućnost da i, da i škole drže nastavu, ali i zadovoljavajuće, mislim, evo, sad je vreme tromesečje, uglavnom su svima imaju ocene, bit će ocenjeni, otežena je situacija u odnosu na normalno stanje, ali nadamo se da će se to što pre završiti i da ćemo se vratiti u neku normalnu. Da li obavljaju i praktičnu nastavu? Praktičnu nastavu ne, iz razloga što je ne može konkretno kod frizera, oni imaju frizeru, oni imaju praktičnu nastavu, to se svodi na neke prezentacije online, učenici se upućuju da pogledaju neke prezentacije, filmove vezane za njihove profile i malo više na teoretsku nastavu.